Kancelarija za komunikaciju građana i narodnih poslanika otvorena je i u Staroj Pazovi u ulici Ćirila i Metodija broj 10. Svakim radnim danom od 10 do 12 časova sa zainteresovanim građanima razgovara Ljibuška Lakatoš, narodna poslanica. Ona služi građanima kako bi komunicirali sa poslanicima, a na taj način možda preneli neku inicijativu kako bi možda neki zakon doradili ili doneli inicijativu za izradu nekog drugog zakona koji bi služio građanima. I sigurno tu smo na usluzi građanima, ako imaju nekih problema, pa možemo da ih uputimo u razne institucije gde bi oni to mogli da reše. Kancelarija je otvorena zahvaljujući projektu CESID-a i USAID-a u saradnji sa lokalnom samoupravom, a građani se obraćaju sa raznim problemima i sugestijama. Mogu vam reći da su građani to dobro prihvatili, često dolaze, ima raznih problema, od ličnih, finansijskih, ali čak i nekih pozitivnih inicijativa. Znači, obraćali su se i s nekim idejama za neke akcije u Staroj Pazovi, šta bi moglo da se uradi, možda čak i na nivou Republike. Ja sam se trudila da to prosledim nadležnim institucijama i nadam se pozitivnom ishodu. Zbog obaveza u Republičkom parlamentu, Ljibuška Lakatoš, narodna poslanica, građane prima uglavnom ponedeljkom u pomenutom vremenskom periodu, ali i ostalim danima u skladu sa svojim rasporedom. U kancelariji je svaki dan i asistentkinja Marija Domonji Lakatoš, sa kojom građani također mogu da razgovaraju. Kancelarija je deo projekta koji se zove Ljudi na prvom mestu i produkt je saradnje CESID-a i NDI-a, odnosno Nacionalnog demokratskog instituta. Otvorena je svakog radnog dana od 10 sati do 12 i naši sugrađani koji imaju neki problem sa nekom institucijom koji ne mogu da reše, mogu slobodno da dođu i da se posavetuju, odnosno da zakažu svoj termin za razgovor sa narodnom poslanicom, ili ukoliko imaju neke dileme, pitanja, predloge, mogu slobodno da dođu i da se posavetuju sa mnom. Iako neki naši sugrađani nisu upoznati sa činjenicom da je u Staroj Pazovi otvorena kancelarija za komunikaciju građana i narodnih poslanika, pozdravljaju ovakvu ideju. Da li znate da je u Staroj Pazovi otvorena kancelarija za komunikaciju građana i narodnih poslanika? Ne znam. Naravno da znam. Kako komentarišete? Može biti korisno, vidjet ćemo kako će delovati u praksi. Ja mislim da to nije loše. Pa super. Super sve. Pa potrebno je za građane, neka je otvoreno. Te takve ustanove nam trebaju kuda da se mogu obratiti građani. Dobra je to stvar. To kaže, ako će da nas slušaju, ako neće... Onda šta dalje da radim? Super, neka ljudi kažu šta im muči, jel tako? Sa kancelarijom možete stupiti u kontakt i putem e-maila kancelarija.starapazova@gmail.com.